Pitanje za Miroljuba. Šta misli o tajnoj večeri i da li se ona uopšte dogodila? Nije se desila nikakva tajna večera, desio se praznik Pashe, znači to su neki nazvali praznik Pashe tajnom večerom, znači na praznik Pashe su se primenjivao se jedan obred koji ukazuje na raspeće, ubistvo Isusa Hrista. I taj praznik se upražnjava u periodu od 1500 godina. Praznik Pashe je uspostavljen kada su Izraelici izlazili iz egipatskog ropstva, tada je bila, trebalo da se zakolje jagnje, da se jede beskvasni hleb, da se jede gorko zelje, da se dovraci na vratima namažu krvlju tog jagnjeta u Egiptu, kasnije samo se jeo beskvasni hleb, pio se sok od grožđa, jelo se to neko kiselo gorko zelje, ali ključ je sok od grožđa i beskvasni hleb koji ukazuju na Hristovo telo i Hristovu krv. Isus je na Pashu se okupio sa svojim učenicima i rekao im je da će biti ubijen i objasnio im koncept plana spasenja. Oni to nisu mogli da veruju da će on biti ubijen. Tako da nije bilo nikakve tajne večere, bio je praznik Pashe. Ko želi može i danas da obeležava Pashu. Ja obeležavam Pashu prema biblijskom kalendaru. Svaki put kad je Pasha, ja uzem beskvasni hleb i sok od grožđa. Evo sad je bila berba grožđa. Imam jedan balon od 6 litara, to mi je dao Sale napravio 300 litara soka od grožđa i dao mi jedan balon, tako da sam stavio zamrzivač i kod ovako se skupi društvo, ono ću malo da pjuckamo, da istopimo taj, da ga odmrznemo, a kad dođe Pasha, umesimo hleb i na Pashu, prema biblijskom kalendaru, obeležimo Pashu, eto, to je to. E sad da odgovorim onom koji me poznaje, umesto alkohola pijem ovaj sok i mnogo je dobar, prijatelju, i tebi ga preporučujem.